Imaš tri stepena. Razlika, to je najbenignije. Ti i ja smo različiti. Niko ne bi pogrešio u identifikaciji kad stojimo nas dvojice i sada dolazi neko ko nas čak i ne zna, reći će, ovo nije isti čovjek, nego su dva različita čovjeka. Jel? Drugi stepen je opozicija. To je dakle već, pazi, razlika je neutralna. Možda budeš različit u odnosu na drvo ili u drugog čovjeka, ali opozicija već uključuje aktivan stav. Dakle, stav kontra tebe. Pa je zato tvoja opozicija. I kaže, dobro, u redu. Znači, u demokratiji treba da bude opozicije, ovi su opozicioneri, oni nas kritikuju, vidjet ćemo vas kad dođete na vlast, kako ćete se ponašati i tako dalje. I posljednji stepen je neprijateljstvo. Znači, opozicija neće da vas pobije, nego hoće da vas izborima skloni da bi opozicija došla na vlast, pa ćete sutra vi biti opozicija. Ali kad imaš neprijateljstvo, oni hoće da fizički da te uklone. Kao neprijatelja. Kada se to spoji, neprijateljstvo i razlika, uništavajući opoziciju, a to je sudbina bila komunizma i nacizma i fašizma. Jer svi su ukinuli parlamente. Kako su došli na vlast? Onda nastaje totalitarizam. E, to je ovo. Mi smo u predvorju, i mi, ne samo Evropa i Zapad, i mi smo u predvorju totalitarizma zato što ova opozicija nije opozicija, ona je neprijatelj. Ona je unutrašnji neprijatelj. I zato sve nas koji nismo od njih vide kao neprijatelje. I zato je nesreća što su dobili 63 mesta. I ljudi koji su glasali za njih, velik deo je glasao za njih zato što je glasao protiv SNS. A nema za koga. A simptomatično je, pazi, da je toliko glasa za njih, a ne za patriotski blok.